Na četiri biračka mesta u Kragujevcu izbori za odbornike lokalne skupštine biće ponovljeni u subotu od 7 do 20 časova. Građani će ponovo moći da glasaju u Beloševcu, na tri biračka mesta i jednom u Petrovcu. Ove izbore pratit će i birački odbori u novom sastavu. Odluku o tome danas je donela Gradska izborna komisija. Gradska izborna komisija je donela odluku o raspisivanju ponovnih izbora za odbornike skupštine grada Kragujevca i to na biračkom mestu 77, mesna zajednica Beloševac, osnovna škola u Bajkovcu, na biračkom, biračkim mestima 78 i 79, mesna zajednica Beloševac, osnovna škola Dragiša, Luku i Španac i na biračkom mestu 94, mesna zajednica Petrovac, osnovna škola Mirko Jovanović. Na narednoj sednici, kada budu dostavljeni predlozi Odnosioca izbornih liste, Gradska izborna komisija će formirati biračke odbore za ponovljene izbore, nakon čega će biti izvršena distribucija biračkog materijala. I na kraju se ističe da su biračkim spiskovima na četiri biračka mesta gde se ponavljaju izbori upisano ukupno 3406 birača, Giki je pre dva dana poništio izbore za lokalnu skupštinu na četiri biračka mesta zbog nepravilnosti. Kako je saopšteno novinarima, radi se o matematičko-logičkim greškama, odnosno neslaganjima u brojevima i zapisnika. Na mestu 94 u Petrovcu glasalo je i šest raseljenih lica koje nisu imala to pravo na lokalnim izborima. Gradska izborna komisija danas je takođe odlučila da omoguće uvidu zapisniki biračkih odbora i drugu dokumentaciju na zahtev grupe građana, dosta je bilo Saša Radulović. Neće biti moguć i traženi je uvidu sve izjave birača za podršku svim izbornim listama jer su rokovi za to istekli, rečeno je novinarima u GIK-u.